Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti brze pogačice od testa koje može stajati u frižider. Odmah ćemo da krenemo sa sastojcima. Treba vam 200 ml mlake vode, 200 ml jogurta i 200 ml mleka. Dodat ću jednu punu kašičicu šećera i oko 30 grama kvasca. Svežeg ili možete koristiti suvi kvasac i jednu kesicu. I dodat ću malo brašna. Sačekat ću malo da se kvasac aktivira, pa ću zamesiti testo. Kvasac je počeo da nadolazi. Dodat ću 5 do 6 kašika ulja. Ja sam ovdje stavila 6. I dodavat ću brašna. Pripremila sam oko 800 grama. Možda neće sve otići. Preći ću vam kad zamesim testo. Dodat ću 2 pune kašičice soli. Ovako umešeno testo ostavit ću jedno 5 do 10 minuta. Samo malo da se opusti pa ću ga premestiti. 750 grama brašna je otišlo. Posle jedno 10 minuta testo ćete da premesite na pobrašnjenoj površini. Ovako pripremljeno testo podelite na jufkice. Ne mora određena neka veličina, u zavisnosti kolike hoćete pogačice da pravite. Ja ću ih danas praviti malo veće. Pripremila sam tacnu, posula sam je brašnom. Razmesit ću testo, napravit ću jufkice i ostavit ću da odstoji. Testo će ostajati samo onoliko koliko treba da se malo opusti, da može sa njim da se radi. Znači može jedno 10 minuta još da odstoje. Vidite, testo je malo mekše. Po potrebi dodajte brašno i razmesite. Pripremljene jufke pokrite nekom kesom, onda krpom. Posle 10 minuta su počele da nadolaze. Sada ću jednu po jednu praviti. Pospite brašnom i razbucite oklagijom na debljinu prsta. Pek papir sam presjekla ovako na pola i stavit ću na pek papir. Sklonit ću sa strane, tako i sljedeća. Redno uključite na 200 stepeni da vam se ugreva. Ovako napravljeno će stajati samo onoliko koliko redno treba da se ugreje. Ovako pripremljeno testo može stajati 3 do 4 dana u frižideru. Kad izvadite iz frižidera, ako već stavljate testo, onda ćete ga ostaviti na sobnoj temperaturi jedno 10 minuta. Premesite i ostavite 10 minuta i onda pečete. Ja ću sad ovako, treba vam jedna ovako oklagija ili drvena kašika. I onda ću ovako da napravim šare. Premazat ću ih umućenim jajetom ili žumancetom. I tako će da ostoje dok se redno ne zagreje. 10 do 15 minuta, sve zavisi redno kako vam se brzo ugreva. Stavite semenke po vašem izboru. Ja ću staviti susam.
ovu drugu ću staviti lan. Vrlo su tanke i brzo se peku. Do 20 minuta najviše vam je potrebno da ispečete. Prebacila sam u pleh, malo su nadošle i idu na pečenje. Evo, dragi prijatelji, moje pogačice su gotove. Malo su samo odstajale. Mogu su još malo više, ali pogledajte vi kako su one mekne. Em što su dekorativne, brzo se prave, ali su i fantastičnog ukusa. Da vidite i presek. Evo, pogledajte. Super pečene, pekle su se oko 20 minuta. Jer vidi se, veoma su tanke. Probajte obavezno. Želim vam svako dobro i prijatno. Do sljedećeg videa. Veliki pozdrav.